I veliki pozdrav svima i dobrodošli u moju drugu epizodu Deadpoola, znači nastavljamo tamo gdje smo stali. Došli smo u ovu neku stavljenu iz zgrada, stavili bombu, hvala za crke. I da, htio sam da vas pitam da mi predložite početi pošto stvarno je glupo ovako da igram igricu i da, na primjer, ne znam što više da pričam. Kao što je radio Nasta, kao što je radio Imperial Craft sa Minecraftom. Kao što dosta youtubera to radi, na primjer date mi neku temu, ja da ne pričam samo igricu, igram, nego da imam neku temu, da bi više pričao o njoj, ne onako gameplay, da budem prosim pričam, pa i čutim na kraju. Znači to je malo mnogo glupo, zato što... Sad je dio. Vidiš? Isti se. Kako je kolje? Vum! Ovo, to je Deadpool obožava. Možda ovo. Da fuck? Sad su mi to nema nešto. A sad znam sad. Sad trebamo da uzemo pištolj i da pogodimo ovdje i onda se otvara automatski i idemo da ih koljemo. O, fuck. Beži bre, brate, ova ima aim, gledaj kroz zid me puca. Sad nisam ja baš neki specijaliste za pucanje, ali na lazer, ovo ćemo da odigramo. Majstor, da. Mogu bre da iznesticam, šta je da, oni ne pištolja s mačevi. Džem sam im napravio, dosta više bilo. Tako ga nisam kao imao u gremoti. Ih, treba. Ko će tu da spava se? Ti si meni slovo pomeni, gospodin, gdje ćeš da bežeš, dečko? Aaa, šta je bilo? Bežanija? Vamo bre. Aha, ovdje da li ovdje šanžer? Ajde bre, da. Lovio sam da čekaj, sad ovdje beš. Providim se, dečko, kao kada ti otac ceo život pravio staklo. A i evo ova mašinerija. Idemo ovdje. To je kraj ove prvog dela. Znači, to je to. To su ti mišići vežbani desne ruke, ako ne razumete. Deadpool je vežbao desnu ruku. Tako da ima se taj tu bicep i triceps ima na desnoj ruci. Ovaj potez obožavam Deadpool. Shift držiš, nisam stisnuti spis. Wow! Pa gdje ćete? Ajde bre, mrdi se. Ajde bre, mrdi se bre, majstore bre. Ovo šta ti je? A lot smoother if my reputation precedes. I think you need to leave survivors. Sad nam treba Znači ovako trebamo da ih bijemo, ali ja se Možda se nešto zatvori, ej bre. Čemo biješ bre, majmo. Ajde te bre, viće. Imaju pendreci od... Ovi imaju pendreci bre od elektriku. Električni pendreci. Ajde dođi, pištolji, ne smete 1 na 1, da im imate pištolji. Vidite koji sam neprosjećao za Deadpoola. To davno nisam igrao sam ga možda pre godinu. I tad sam je prešao celu umrli, na 45 minuta sam spio. Da, ovo mi napunite municiju. Sad sam full, pa zato ne mogu puca neko to ne čini se. Ajde bre, Deadpool! Imam 100% health, motherfucker. Ajmo sad da...
Umri bre više koliko ti treba da... Gledaj, a ono se vrati. Šta sam? Euro. Provali, stani sad. A rupke se upustili. Hajde! Ti radim jedan džigi bao. Kung fu u glavu i gotov si. Evo ovu misiju znam. Ovo mi je trebalo 10 godina da provalim ovo. Ajde bre, ne izmutavaju se. Kakva budala, brat. Ajde bre, staj. Evo, ti degenerik. Ajde. Dobro, sad treba stako valjda da rokne. I provali, znači u početku neće. Tek posle može da još u staklu, gledaj. Treba da se pukne u staklu da bi se ono razbilo, ali nešto defektno, što bi rekao sada. Gledaj. Pola metko istušine to jebeno staklo. Gledaj, dole se razbilo. Koji sam bot jebote! Ja ne vidim, provali. Cijelo vreme ja kovem u staklu. Kakav sam imbecil, ja ne mogu da verujem. Ste vidjeli koji sam ja imbecil? Kakav sam kreten, čoveče, ne verujem. Jebote, koji sam maj. Jebote, kakva sam budala u najveće. Da fakt da sam... Aude, kakav sam degenerik. Znači, ne verujem u rupu staklu. Dobro, nećemo sada se uzimati. To, skače. Ne! You think the bounce house is still fucked up? Uzmemo. Armor. Of course it is. Kako defektno sam. Gde se treba da idem? U lift. Da sam nas išao dole. My bullets! Mine! Ovo neko puca ili kiša pada? Kaže, nemoj da izlaziš napolje. Zašto? Da li si ćoro majke ti ga? Znaš da je kiša napolje pada. Koliko je to jako lijepo, ja. Ja sam se mesec zato. Ali šta je bro, mora se vratimo. Koliko defekt. Čekaj, došli smo odavde. A bre, vrate, pa... Ne! Za malo, ne! Koji sam krilin. Ne, strašno. Ne. Evo da provalimo ovu foru. Kraj epizode, samo da vidim gde da idem u pičku lepu mater. Glibota, brate. Da li sam pao? Nisam. Brate, ovamo treba da se ide. Ili ovdje. Evo ga, ali ovdje ne znam gde treba da ide. Koji njesra. Valjda u lift. Šta sam ispostao? Boravljao. Damn it. No damn it. E da, ste gledali onaj klip Celetom kad je pravio onu skolu za mačke. Ono, ja sam se, znači, toliko je zarazna igrica. Pogledajte njegov klip. Valjda se zove Mači simulator, tako nešto. Pogledajte obavezno. Kako defektno, brate, ne znam gde da ide. A možda na lift treba se... O ne... Ne bre! Ko? Jebote! 100% treba mi lift. Ne bre! Nije ni ovdje. A bre, kuj sam debil, jao, sad smačujem da treba da raširim.